Evo nas na drugom RSNOG-u na kome ne pričamo IPv6, znači zavarali smo, to smo već rešili. Tako da sad idemo na... Ma kakve, gotovo, idemo na IPv7 odmah. Ajmo sad da se bavimo security-em, bilo je koju temu izabrati i onda sam došao do ideje da je... Zapravo, security uvek lepa tema, uvek može nešto se kaže o security-u, ne moraš mnogo znaš o tome, najčešće oni koji govore o security-u zapravo ne znaju ništa o tome, tako da, onako je interesantno, a u principu, security je nešto što je zapravo jako aktuelno u svakom trenutku. Ovo su podaci od strane IDC-a s početka ove godine i PricewaterhouseCoopers-a, negde oko 1,5 milijarde ljudi će biti pogođena krađom podataka do kraja 2020. godine, što je negde, jel, nekih 20% populacije, što nije tako loše. 80% kompanija će zadesiti barem jedan uspešan napad. Takođe, došli su do informacije da trećina kompanija ne može da se zaštiti makar od polovine napada koja bude izložena i 1,3 miliona dolara je prosečan trošak koliko kompanije troše godišnje na saniranje posledica raznoraznih uspešnih napada, ne računajući one velike i najveće propuste i najveće probleme koje čitamo po medijima i tako dalje. PricewaterhouseCoopers je izašao sa podatkom da nešto manje od 120.000 napada uspešnih se dešava svakoga dana. Tako da, definitivno security je tema o kojoj treba svi da razmišljamo i kao i sve u ovom našem IT svetu i kod security se malo menja paradigma, odnosno način na koji mi gledamo na security, koristimo security i tako dalje. Kada sam kolegama pokazao prezentaciju moleći za malo komentara, kaže, uf, dobro je, nisi krenuo još dok zemlja se nije ohladila, krenuo si samo od mainframe-ova, tako da, s obzirom da imam nešto malo više vremena nego što je inicijalno zamišljeno, krenimo te 1950. godine, je vrlo moderno bio takozvani mainframe computing, tek neki ovde prisutni su imali prilike da vide i osete fizičkim dodirom kako mainframe-ovi izgledaju. Mi ostali, što smo se nešto kasnije rodili, nažalost možemo samo da gledamo ove lepe slike i da razmislimo šta je bila ideja tih mainframe-ova, osim što su bili skupi. U suštini, kad malo prođete kroz internet i pogledate šta su opisi, šta je mainframe, čemu je to služilo, šta je ideja za svega toga, u principu tu ne piše ništa što nama danas ne bi bilo aktuelno. Kaže, mainframe-ovi su računari koji mogu da hendluju veliku količinu podataka i oni su u principu pravljeni da bi ubrzali izračunavanje. Pa onda kaže, oni su veliki i dosta su skupi, ali mogu da podrže čak hiljade korisnika istovremeno. Pa i danas imamo vrlo slične zahteve, samo što je ta hiljada malo porasla. Ono što je zapravo važno jeste da mainframe computing, koji eto zauzimo čitave sale, je korišćen za high performance computing i nekakvi zahtevi spram tih sistema su bili, znači, high availability, security i sve ono što zapravo nama i apsolutno danas treba. Ovo je neka slika iz... dela, redovratno Google-ovog data centra, u principu iz moje perspektive opet tu je neki čovek, samo sad ima smešnu kapicu za razliku od onih prethodnih koji su imali smešne kravate, ali zahtevi su u principu dosta ostali isti. Kaže, pa čemu služi cloud computing? Da isporuči nekakve kompjuterske servise, pa sad smo malo napredovali, imamo, ne znam, storage, imamo database, networking, software, analitiku i tako dalje, i koristimo internet. Nismo više vezani onim terminalima sa onim debelim kablovima koji mogu čoveka da povrede, nego možemo to da radimo i dok vozimo kola, ali u suštini ideja je sasvim ista. E sad, da li je ideja sasvim ista? Ono što je kroz ovu prezentaciju koja vam neće dati neka konkretna tehnička znanja, nažalost, ideja da malo razmislimo kako se menja način na koji gledamo computing i uopšte kako na kraju svega toga gledamo kako se menja security, odnosno naša percepcija security-a. Ideja cloud computinga jeste nekakvo deljenje resursa, jer nekada davno jedan mainframe kupi jedna institucija, izbroji ne znam koliko, stotina miliona, pretpostavljam, ako ne i više, dolara, onda oni uzmu taj jedan veliki mainframe, pa onda ga koriste. Ovde sad imamo kompanije koje opet investiraju neke stotine miliona, milijarde u nekakav hardware, pa ga onda dele ostalim, odnosno koriste ga kada je nekom potrebno i tako dalje. I ono što je jako važno, što je način plaćanja servisa kod cloud computinga, to je ono gde je najveća razlika, zapravo okrenuta i otišla na ono pay
as you use, odnosno plaćaš kad koristiš, koliko koristiš, sad sve implikacije svega toga i nemaš nikakav nekakav upfront investment. Između cloud computinga, odnosno cloud computing era i mainframe era, prošlo je dosta godina i u nekom našem biznis sensu svašta se izmenilo, a jedna od stvari koja je definitivno zaživjela uzela primat je outsourcing. Outsourcing je biznis stvar, biznis model, postoji u IT-u i u građevini i u svim ostalim industrijama. Ideja jeste da neki posao koji nije, kako kažu, core delatnost naša, izmestimo iz našeg preduzeća, iz naše firme, iz našeg okruženja i nekog damo da to radi neko drugi, neko outside, neko van našeg ekosistema. U suštini nekakva inicijalna ideja sa outsourcingom je uvek bila smanjenje troškova. Uvek sam outsource gledao, aha, mi to radimo, ne znam, za X, ako otpustimo sve te ljude, onda pređemo kod tog i tog provajdera koji je fokusiran na to, koji će se time baviti i tako dalje, i mi ćemo smanjiti cenu. Zapravo, poenta outsourca, iako je inicijalno vođen tim smanjenjem troškova, što je jedna normalna stvar koju svaki biznis teži, jeste da outsourcing kao mehanizam, kao model, može značajno da promeni strateške vrednosti kako ih mi percipiramo i šta nudimo kroz svoje usluge ili proizvode koje koristimo. Jer sad, ne samo što je jeftinije, nego što je bolje, u smislu da je kvalitetnije, imate bolju ekspertizu, bolju niš ekspertizu u firmama koje su fokusirane samo na to. Samim tim imate i bolji kvalitet servisa, recimo govorimo o servisima koji se isporučuju, zato što tamo neko će raditi 24/7, taj servis, jer on ima gomile klijenata koje može da zadovolji, to je njemu isplativo da radi. I u svakom slučaju, ideja outsourcinga ne treba da bude samo smanjenje troškova, mada on stoji kao fakat, nego i da fundamentalno promeni način na koji industrija koja zavise od outsourcing mehanizma, kako oni rade. E sad, stalno neke promene u ovom našem IT svetu, znači od mainframe-ova smo doleteli do clouda preko outsourcinga, a onda smo naleteli na novu promenu. Ovaj put je zovu globalna IT transformacija, sada više velike korporacije, veliki klijenti, enterprise više neće da kupuju napred software i hardware, ja se veoma izvinjam integratorima kojih ovde ima, ali to je de facto nova normala i videli smo, mislim, u prvoj prezentaciji i neke podatke koje kažu šta će, gde će enterprise ići kada je cloud u pitanju, to neminovno sa sobom vozi i tu promenu u smislu da više ne plaćamo unapred za neki uslugu, servis, hardware, nego plaćamo mesečno, godišnje, dnevno i tako dalje. Kada se govori o ovom CAPEX, TOPEX transformaciji, odnosno o priči o tome šta je CAPEX, svi kažu, pa dobro, ja kupim jedan server za, ne znam, 1000 evra, pa to i nije tako skupo. Ali zapravo spisak stvari koje vi da biste u vašem preduzeću imali jedan server i koji morate da platite i razmišljate, to je značajno veće od tog jednog servera. Ispostavi se da je kupovina tog servera zapravo najmanji faktor u svemu tome. Imate data centar, zakup data centra, komunalije, hardware treba kupiti, hardware treba kupiti software, treba kupiti licence, treba kupiti support za hardware. Kome je isticao support za, ne znam, neki storage pa treba da ga obnovi. To košta koliko da kupite novi storage. Imate support, zavisite od nekih izmena u kodu i nekih drugih stvari, tu je migracija, monitoring, security aspekti. Pa imamo ljudski resursi. Ljudi na svakom serveru traže, imamo inženjere koji upravljaju data centrom, imamo inženjere koji se bave storage-om, imamo inženjere koji se bave VMware-om, imamo inženjere koji znaju ovaj levi deo Cisco switch-a, imamo inženjere koji znaju po sredini Cisco switch-a, pa imamo helpdesk operativice koji znaju probleme običnih korisnika računara, pa imamo ljude koji rade u nabavci, koji vendore driblaju da spuste cenu, pa imamo management koji mora sve to da organizuje, smisli koga će zaposliti, gde će zaposliti, kako će zaposliti. I onda sve to i nađu problem. Imamo downtime, izgubimo podatke, DDoS-uju nas 3-4 dana, moramo popravimo ako su izašli iz garancije, pa plaćamo neke elektroničare ovako, onako i tako dalje. Pa onda prelazimo u sledeći segment, moramo da osiguramo to, pa kod jednog, pa reosiguramo, pa treba nam nekakva revizija cele priče, pa sertifikacija, da li smo mi to sve uradili kako treba, da li je iniš lupio pečat i tako dalje. U svakom slučaju, CAPEX trošak imanja servera ili imanja nekog softvera na vašem serveru je ogromna jedna stvar. I cela ideja sa klaudizacijom poslovanja jeste da se to spusti na onaj mali dolar i da vas u suštini da plaćate onoliko koliko vam treba i koliko koristite. A gde je tu security? E sad, security ovo je verovatno svako od nas video milion puta u svom životu. Šta su sad sve nekakvi aspekti kada je sigurnost u pitanju? Pa ako govorimo
o mrežama, tu je intrusion prevention sistemi, firewall i izolacija aplikacija u samoj mreži, pa ne znam, pravljanje data islanda u smislu baze podataka ćemo držati odvojeno od weba, pa imamo DDoS kao jedan od aspekata network security, pa onda kad govorimo o host security-u, to su sad već one malo standardnije stvari, antivirus, antispam, malveri, update operativnih sistema, pristup, auditing, logovanje, onda imamo malo ozbiljnije probleme kao što je data protection, data retention, što zahtevaju raznorazne procedure čuvanja podataka, obezbeđivanja backupa, kontrole backupa i opet sve su to segmenti security. Pa onda imamo sertifikacije. Da li smo mi ISO 27001, to je jedan ima aspekt, pa prenošenje toga na sve vaše servise, sve vaše procese u firmi, što opet važan aspekt security-a, pa imamo raznorazne neke stvari. Evo, čuli smo da država će se sve više mešati u ovo što mi radimo, nažalost. Tako da sad imamo novu preteću zakonsku regulativu koja definiše nekakve operatere od visokog značaja za funkcionisanje privrede i društva, pa od takvih nezgodnih firmi traži svašta nešto, uvođenje neke nove birokratije, i to su opet vezano kroz zakon o informacionoj bezbednosti. U svakom slučaju, cela ta promena paradigme od mainframe-ova preko outsourcinga do cloud computinga je dovela prvo do stvaranja nečega što se zove security as a service. U suštini, security as a service je ideja kako da se zaštitite na cloudu. Koristite cloud i sigurnosne implikacije korišćenja clouda, odnosno tog jednog, kako bi se reklo, mahnitog bežanja u cloud, je naravno stvorilo gomilu problema o kojima niko nije razmišljao. Sad odjednom stotine nekih aplikacija koje koriste dele podatke. Tamo kroz Google svakoj živoj aplikaciji dozvolite da vidi vaš profil, slike, informacije, kad ste se logovali, ovako, onako, što na nivou nekakvog korporata znači dosta toga. Znači, one dele podatke, dele kredencijale i odjednom nastaje problem kako držati pod kontrolom sve te servise u cloudu koje jedna korporacija koristi. Veliki sistemi imaju problem ne samo zvaničnog korišćenja cloud usluga, nego i takozvanog nezvaničnog. Cloud usluge koje imamo na mobilnom telefonu, koje imamo na računaru, na laptopu i tako dalje. Sve su to veliki sigurnosni problemi u najavi. Generalno, security za service kao većina cloud servisa jeste subscription fee bazirana, u smislu plaćamo nekakav mesečni fee za korišćenje toga da malo povećamo bezbednost svega toga, i u suštini usmerena je da zaštiti naše aplikacije koje koristimo u cloudu, da zaštiti naše podatke, da zaštiti naše operacije koje se nalaze u cloudu. Generalno, gledajući koliko se para troši na te stvari, u 2016. procena da je tržište security as a service usluga negde oko 3 milijarde dolara i da će do 2020. godine narasti čak do 8 milijarda, što je velika stvar čak i kada je cloud computing u pitanju. To je velika porcija toga. Generalno, enterprise okruženja takođe imaju jednu svoju internu IT transformaciju. Generalno, IT je uvek bila nekakva support funkcija koja je na jedan ili drugi način držana nekako pod kontrolom. Sad odjednom IT eksplodira u takvim okruženjima, sad imamo puno novih uređaja, sad svako nosi po nekoliko, imamo mobilne radnike koji sad mogu da rade isto što su radili kad dođu u firmu, daju, ne znam, sken oka, sken prsta, sken ovoga ili onoga, sad odjednom on može da se šeta bilo gde više, ne znamo da li on stvarno drži taj uređaj ili ne drži taj uređaj. Klaudizacija upotrebe servisa je otišla dosta daleko i kao sledeći korak jeste da je upotreba public cloud servisa dosta široka. Ono što isto karakteriše ta enterprise okruženja jeste stalni rast zahteva prema IT-u. IT stalno mora da isporučuje ovo ili ono, ali budžeti ne rastu. Management i shareholder i uopšte taj deo upravljanja koji se tiče para je ukapirao da ne mora stalno da diže budžete da bi dobio nešto novo. E sad, koje nas opasnosti čekaju iza ćoška? U suštini, tu je pre svega gubitak podataka i kogod od nas koristi Dropbox, Gmail, ovaj ili onaj servis, verovatno niko od nas nikad nije pročitao na sitna slova u onom EULA ili AULA, kako ga zovu, ugovoru, gde u principu se oni odriču bilo kakvih
obaveza da stvarno sačuvaju te podatke. Tako da je gubitak podataka nešto što je normalna stvar i kako budu sve više u primjeni išle cloud usluge, to će biti nešto svakodnevna stvar. Takođe imamo problem kršenja regulatornih pravila, zato što neka aplikacija se pravi za neko tržište, najčešće se pravi za najveće tržište, ono što kažu English speaking market. Mi ostali, da li smo mi korišćenjem te aplikacije stvarno u skladu sa propisima Republike Srbije? Pa možda jesmo, možda i nismo. Imamo problem kompromitovanja kredencijala. Bilo je dosta ovih priča po medijima sa dating sajtovima, izašli su, ne znam, milioni ovih ili onih. To je jednostavno jedna nova normala i to je opasnost svega ovog novog načina korišćenja IT-a što nas očekuje. Jedan od takođe interesantnih oblika napada, takozvani APT-ovi, odnosno Advanced Persistent Threats, je to što su, to je ono kada izađe, ne znam, Wikileaks sa gomilom dokumenata. Napadači uđu u vašu mrežu, pritaje se, ne prave nikakav problem, ne možete nikada da ih detektujete, nego polako skupljaju informacije, rade vama iza leđa, ali su stalno prisutni. Sledeća kategorija je otimanje naloga i saobraćaja. Sigurno ste makar jednom imali priliku da je neki vaš drugar izgubio akaunt na Facebooku, na Gmailu, na Yahoo, na Hotmailu i da nije uspeo nikada da ga povrati. Iste stvari se dešavaju i kada je routing u pitanju. Pre godinu i nešto dana bio je jedan veliki incident kada je deo saobraćaja ukraden od jednog operatera kroz korišćenje nekih u suštini, kako kažemo, protokolarnih manjkavosti BGP-a i celog tog priča. I na kraju dolaze denial of service napadi, pre svega u formi distributed denial of service napada. Juče je stiglo obaveštenje da je Oracle kupio DIN, a DIN je pre toga, krajem oktobra, patio nekoliko dana od najvećih DDoS napada ikada. Nekako ja tu vidim neku vezu, ne znam kako i vi. E sad, ajde se mi vratimo na osnovnu temu, da pričamo o hosted security. Generalno, hosted security kao nešto što koristimo je odavno među nama. To je tu, mi to koristimo, samo nismo svesni toga da se to baš tako zove. Neki osnovni oblici hosted security-a u principu su single sign-on, ono servisi koji nude razni proizvođači na razne načine, razni service provideri. Imamo email security u smislu onih bazičnih antivirus, anti-spam, ali i mnogo naprednijih stvari kao što je enkripcija, čuvanje mailova, arhiviranje, pretraživanje tih arhiva i sve to opet spada u security. Imamo klasične endpoint security koji mogu biti dati kao servis, na tome nekoliko kompanija izraslo, ne znam, jedna od kojim sada napomet je za Scaler, ali ima ih dosta još, pa klasičan content protection kao što je Cloudflare u smislu zaštite weba, zaštite aplikacija, mobilnih aplikacija, testiranje, kontinualno testiranje bezbednosti, sve su to segmenti koji spadaju u sasvim osnovne i već poznate uveliko korišćene oblike hosted security-a. Ono što dolazi kao nekakva novost i ono što je cilj kada je hosted security u pitanju, kada kompanije koje nude servise i enterprise okruženju kao što je naša, treba da krenu napred i da poguraju enterprise, jeste da počnemo da razmišljamo o security na jedan malo drugačiji način. Nije security kad kupite firewall i donesete ga u svoju firmu. To je nekad možda bio security, sada to više nije. Sada taj perimetar interno, eksterno, pitanje gde je. Ja ne bi mogao da tvrdim za bilo koju mrežu, kažem, evo, tu je kao neka linija razgraničenja. Možda jeste, možda nije, pitanje gde su naši podaci, gde su naše aplikacije i tako dalje. Postoje sada nekoliko segmenta usluga i servisa koji se nude opet u nekom hostovanom okruženju. Jedan od njih je Cloud Access Security Brokerage, odnosno je nekakav policy enforcer koji pokušava da se nametne između korisnika i gomile nekih drugih cloud servisa, gde je ideja da vi na jednom mestu centralizovano definišete policy, politiku, koji korisnik, šta sme da radi, šta sme da radi s tim podacima, kako njima upravlja, gde se to zapisuje i tako dalje. Posle toga postoji gomila nekakvih reperkusija kao što je centralizowana kontrola i upravljanje pristupa, praćenje svih tih informacija, real time i detaljno reporting šta se dešava.
Pa onda imamo servise kao što je Secure Remote Access, Offnet Connectivity, opet govorimo o onim mobilnim agentima koji su ko zna na čijoj mreži, ko zna gde, a pristupaju vrlo interesantnim i vrlo važnim korporativnim podacima. To takođe mora da bude na određeni način uhvaćeno i zaštićeno na pravi način. Ono što su posledice kao za outsourcing, tako i za hosted security, to je da takvi servisi nose uvek podršku 24/7. To ne znači podršku nekakvog call centra koji će reći it is John, how can I help you, nego je neko ko će moći da vam reši problem u stvarnom trenutku, negde u 3 ujutro, ako imate veliki napad ili veliki problem sa nekakav security incident, postoji služba koja će na adekvatan način sa vama raditi na rešavanju tog problema. I na kraju, to je sad veliko uvek opterećenje, da cloud servisi moraju da nose i kontrolu troškova, odnosno redukciju troškova, tako i kod hosted security servisa, neminovno kada jednom budu adekvatno implementirani, oni definitivno nose uštedu koja se ogleda i kroz CapEx, OpEx transformaciju, ali i kroz smanjenje svih onih teških i velikih troškova koji nastaju kao posledice uspešnih napada. Kao zaključak, kada je security u pitanju, i to je važno da i security počnemo percipiramo na isti način kao što je computing ili storage, a to je da je to subscription fee model, plaćamo nekakvu mesečnu najam za uslugu bezbednosti naše mreže, naše korporacije. Takvi servisi su fleksibilni na brze promene koje biznis sada stalno se nešto menja, stalno se nešto novo traži. Agilnost u isporuci servisa, nećete čekati 45 dana da stigne neka kutija i da stigne neki pametnjaković koji će da instalira, da je podesi i da kroz daće Bog 6 meseci zaživi ceo sistem. I predvidljivost troškova, to je ono što je jedno od najvećih zahteva koji mi kao kompanija dobijamo od naših postojećih i budućih korisnika, jeste da oni mogu u budžete da kažu tačno koliko će tako nešto da košta. Hvala vam na pažnji.